jedni smo od prvih koji delimo scenu sa Stefanom Milenkovićem u novoj koncertnoj dvorani Muzičke i baletske škole u Novom Sadu. Pa za početak, kakvi su utisci? Veoma pozitivni. Ovo vam je kao da, ne znam, nova kola, taj osjećaj. Ili uđete u novi stan, pa onako miriše još na novo, pa obećanje novog života, novih lepih stvari, uzbudljive promene. Tako da, to je moj osjećaj ovde. To je taj jedan početak nečega novog u jednom divnom ambijentu i s obzirom da je sala ipak multinamenska predviđena za dve škole koje imaju dosta različite potrebe, muzička i baletska, ona je u tom smislu zaista i versatilna. Školjka koja se spušta, koja onda za vas dopunjuje tu akustiku koja je bitna za klasičnu muziku, za akustične instrumente, a s druge strane ima veliku scenu kada se digne školjka i onda može da dobije potpuno drugu namenu, a i lepa je ovako za videti, što nije na odmet. Sve je novo, sve miriše na novo. A jeste se vi prilagodili kao od skora naš sugrađanin? Mislim da vama nije bilo teško kao za Zemuncu, ostali ste s ove strane reke, blizu. Da, pa otprilike da. Ne, nije se teško, znate, prilagoditi na lepe i dobre stvari. Tako da mislim da se na Novi Sad čovjek veoma brzo navikne. Jer je, pogotovo ja kao umetnik koji sam dosta na putu, volim da imam jednu bazu koja je intimna u stvari. Malo intimnija, gde su stvari bliže, gde je energija mirnija i Novi Sad je idealan. Da ne kažem koliko opet vrvi od događaja i uopšte od kulture i tradicije. Kada smo slali aplikacije za obe titule, za omladinsku predstavnicu Evropi, za evropsku predstavnicu kulture, ja sam rekao to čuveno što iznova ponavljam, mada je zvučilo kao japijevski, ali u suštini nama smo zabranili su nam da sanjamo, da maštamo. I onda, ja kažem, gađamo mesec, pa ako promašimo, pogodit ćemo zvezde. I tako je razgovor i krenuo, između ostalog i sa gradom Banja Lukom, koji se kandidovao za evropsku predstavnicu kulture 2024. godine. Nažalost, zaista mislim, neopravdano, ali ajde da ne ulazim u to, nije pobedio, ali sve zasluge njima za jedan vrlo hrabar koncept koji je uključivo ne samo Banja Luku, nego i Jajce i Bihać, dakle jedno srpsko, hrvatsko i bošnjačko stanovništvo zajedničko u jednoj kandidaturi i ta poruka s kojoj je Banja Luka išla, u kojoj smo mi pomagali, je bila suprotnosti se privlače. U skladu sa tim, koncert koji je napravljen da bi približio tu krilaticu Banja Lučanima i ljudima iz Bihaća i Jajca je upriličen jednim velikim koncertom dve suprotnosti, ali koje se privukle, a to su bili Slobodan Trkulja, naš veliki multimedijalni muzičar, ajde, uslovno rečeno da kažem nekom tradicionalnom, ajde, world music stilu, i Stefanom Milenkovićem, virtuozu, dobro nam poznat već decenijama unazad. Mi smo uspeli to da uradimo i premašilo je sva očekivanja, pogotovo što su zajedno u orkestru koji su pratili Stefana i Slobodana, su bili muzičari iz Banja Luke, Jajce i Bihaća, što se prvi put desilo, tako da je to bio jedan fantastičan uspeh. I susret je na kraju završen ogromnim, dakle, i aplauzom i uspehom, gde smo mi posle toga upriličili jedno druženje, i Stefana sam znao od ranije, jer smo imali i u procesu kandidature na Novom Sadu koncert, i krenuo jedan spontani razgovor. Ja sam ga pitao šta planiraš, i on kaže, pa ne znam, kaže, evo, malo sam se zasetio Amerike, već 21 godinu sam tamo, razmišljam u Evropi. I meni samo klikne, kažem, a o Novom Sadu? I on kaže, stane nasmeje se i kaže, kako misliš u Novom Sadu? Pa reku, što bi sad išao negde drugde kad možda dođeš u Novi Sad? Evropska smo predstavnica kulture, dobijamo gradsku koncertnu dvoranu, eto ide. I on kaže, pa je li to moguće? I ja kažem, ne znam. Bitno je da prvo to želiš i onda smo se šali. Ja kažem, ja sad skloni se sa strane, sad pričam sa Goricom, sa suprugom, da vidim dalje njoj to izvodljivo. Tako da u stvari, da, tako je. I on se nasmio i onda je taj san u stvari postao java, kažem, opet zahvaljujući mnogima i podršci i premijerke i gradonačelnika i sve se sleglo u pravom trenutku. Čak činim da nas je malo ovaj korona usporilo, da trebalo se desi ranije, ali kada smo jednom zacrtali, kad smo znali šta, onda je bilo lako i realizovati lako, uslovno lako, kako. Ali eto, pogodili smo mesec. Ovo će možda biti prvi nastup u ovoj novoj sali za mnoge umetnike. Pa kada pričamo o prvom nastupu, u vašem slučaju on stvarno bio davno. Ali šta je ono što vas, ako vam postavim to kao pitanje, nosi kao prva slika, jedina emocija koja vas nosi prvog nastupa Stefana Milenkovića? Pa prvog, ne znam, prvog kojeg se sećam, a to je vezano za neki čas, interni čas u stvari u toj takozvanoj kućici. Tako smo je mi zvali. To je u okviru bašte
u stvari u toj muzičkoj školi gde sam išao, Kosta Manojlović, i gde su i moji roditelji predavali. To je bila jedna zaista kućica sa recimo dve neke učionice. I tu je bio čas gde sam ja nastupio sa nečim od minuti i po dva. I to je meni tad kad sam ušao u tu sobu izgledalo prepuno, jer neki su sedeli na stolicama, a mnogi su sedeli na stolovima koji su samo razmaknuti zbog tog nastupa. I do tad mi je sve izgledalo onako kao što treba da izgleda koncert. Znači, malo ta trema, nešto. To su moji utisci, moja sećanja sada. Poklonio sam se, kao što su mi rekli da treba, i digao sam pogled nakon tog naklona i ugledao tu devojčicu koja mi se dopadala, koju sam ja inače video možda dva puta u prolazu negde, koja je bila mnogo starija od mene, verovatno imala 5 ili 6 godina. I tu sam onda osjetio jedan stid, u stvari. To nije bila trema, nego stid što ona mene sad sluša od svih tih drugih ljudi, jer to je bilo krcato sa roditeljima, sa drugim studentima, ali zbog te jedne devojčice ja sam sad osjetio jednu ogromnu odgovornost za to što treba da odsviram. I tako sa tim osjećajem gorućih obraza sam odsvirao to što sam trebao da odsviram. Tako da je to jedan od mojih prvih jakih ličnih utisaka sa nastupa. Posle toga je usledilo malo belo odeo, to je beli frak. Da. I nastup sa orkestrom. Evo sad iz ove perspektive, da li će se složiti ovim ili nećete, da se za neke stvari čovjek ipak mora roditi, da ste vi popularni iako ste klasičar. To možda u svetu danas jeste nova tendencija, ali u razvoju vaše karijere to apsolutno nije bilo tako. Jeste, to je neobična kombinacija. To jeste neobična kombinacija i obično u toj neobičnoj kombinaciji je zbog spoja onoga čime se bavimo i naše ličnosti. Jer bez toga ja mislim da je nemoguće. Znači, nije dovoljno biti samo dobar, kako god to sad možemo meriti, dobar umetnik ili veliki umetnik, nego publiku mora da privlači nešto drugo, mimo scene. I onda to može da bude popularnost koja je isto tako i van scene. Sada vidim da je to neobično. Tada prosto je to bio samo sastavni deo mog života. Činjenica da se treba roditi sa nekim preduslovima, odnosno sa, recimo kao naš sin od 17 meseci, koji ima ritam, osjeća melodiju, to nikoga nije to naučio. Ali da li je on rođen za karijeru u umetnosti ili u show biznisu, to je veliko pitanje. I da bi se dao odgovor na to pitanje, treba uključiti mnoge druge faktore, ne samo ono sa čim je on eventualno rođen. Tako da, da, smatram da je to jedan veliki bonus u mom slučaju, jer osjećam da kao umetnik, pogotovo klasične muzike, da imam obavezu, da imam dužnost da promovišem muziku, promovišem lepe stvari, da vodim primerom. A to ne može da se radi samo na sceni. To mora da se radi sa celokupnim postojanjem. Tako da je to jedna misija. I ako sam bilo kada, bilo gde uspeo, barem malo u tome, onda je ta misija ispunjena. Vaša misija, publika koja dolazi, koja će i dolaziti u ovu koncertnu dvoranu i sve dvorane sveta gde nastupate, dolazi zbog energije, zbog razmene energije koju ćete ponuditi, a ne zbog toga da vidi i čuje virtuoznost Stefana Milenkovića. Je li to onda suština? Pa sigurno da, jer ja mislim da svaka sala, svaka ideja, umetnička ideja, da li je to festival, da li je to orkestar, da li je to
neka koncertna sezona ili sala, mora da ima jedan identitet i na neki način da stvori osjećaj kome se publika pridružuje. I u tom smislu programiranje, umetnici koji dolaze, uopšte raznovrsnost te ponude, atmosfera, to mora da ima određen ukus. Sad zavisi, nekada je to veoma klasično, veoma ozbiljno i obično privlači takvu publiku. Nekada obrnuto, ja bih voleo da to bude jedan miks, odnosno jedna kombinacija raznovrsnosti i kvaliteta, platforme za mlade. To je po meni sastavni deo misije bilo kakve uspešne organizacije u kulturi, bilo gde u svetu danas. To im je ozbiljan segment, jer bez toga nema nove publike. Moramo ih edukovati i imati ponudu koja je atraktivna za one zaista najmanje, koji onda organizovano dolaze, recimo, sa školama, razredi dolaze i čuju tako jedan događaj. To nije samo koncert, to je događaj sa temom muzike, gde oni upoznaju nešto što inače možda ne bi tek tako mogli da upoznaju. Eto, znači to, onda sama klasična muzika sa atraktivnim izvođačima, ali ne samo klasična muzika, nego i drugi žanrovi, ali koji su sa ukusom, jer ipak ovaj prostor je za određenu vrstu energije. Ne može biti više ili drugačije od onoga što jeste. Nema smisla, nema ni svrhe. Eto, tako, to ja tako vidim. I kada ljudi dođu ovde, treba da se osjećaju lepo i da uživaju nekom programu i da odu sa jednim finim osjećajem kući. Dolazak Stefana Milenkovića iz Akademije umetnosti je stvarno veliki podsticaj. Pre svega, mi smo to doživjeli kao, da kažem, jedno veliko ohrabrenje u ono što naša katedra za gudačke instrumente inače radi. Ovaj dolazak je takođe bio iznenadan, ali veoma dobrodošao i stvarno sa velikom radošću smo dočekali dolazak Stefana Milenkovića. Ja mislim da inače taj neki princip koji je da akademija se vezuje za neka imena velika svojih bivših studenata koji su i neki od njih i angažovani kao profesori pa neki na doktorskim studijama, da je to važan princip i da mi moramo se naravno oslanjati na ono što se zove umetnici koji su jako afirmisani, da ih zadržimo uz Akademiju umetnosti i da napravimo taj jedan princip da imamo vanserijske umetnike kao nastavnike na Akademiji. Dolazak Stefana za nas je tim više značajan jer on se vezao za Novi Sad i u tom smislu će on kod nas biti angažovan kao profesor sa punim radnim vremenom, što je veoma, veoma važno. Znači da može da ima veći broj studenata, to jest maksimalni u statusu kakav će biti, veći mnogo nego što bi bilo da je samo gostujući profesor. Tako da je suštinski ovo za nas zaista veliki podsticaj i sa radošću je i katedra i akademija uopšte dočekala vest o dolasku Stefana Milenkovića. Bez obzira koliko je za ovih 40 godina od prvog izlaska, kako ste rekli, da li je to osjećaj koji se ponavlja svaki put i koji je uvek nov za vas, kao da prvi put izlazite jer prvi put se susrećete sa tim trenutkom? Pa jeste i nije. Evo, recimo, zadnji koncert je bio u Cremoni, u Muzeju violina. To je Stradivari festival. I reklo bi se da je to jedno od najtradicionalnijih mesta u jednoj veoma tradicionalnoj Italiji. I oni tamo misle da je to centar sveta, jer Stradivari je odatle. U Muzeju violina imaju brdo najlepših i najdragocenijih violina u istoriji. I u srcu tog festivala i u srcu tog muzeja ima sala koja je u obliku violine. Tako da, to onda je išlo uživo i na Cremona 1, na njihovu televiziju. I može se reći, onako slobodno, da je to bio koncert visokog pritiska u svakom slučaju. Da ste nekako izloženi, da tu dolaze mnogi violinisti, da ko je ko u muzici je prošao kroz taj festival i kroz tu salu. Iako je ona relativno nova, ona ima možda 7-8 godina sad. Ali, tako da sa jedne strane jesam osjećao taj pritisak i odgovornost. S druge strane, kako je počeo koncert, nakon već prve numere, prvog dela, osjetio sam ono što potvrđuje samo moju tu teoriju, da ljudi zaista dolaze da bi se zabavili, da bi proveli lep
trenutak. Osetio sam prosto tu jednu toplu energiju publike, bez obzira koliko publika koja je rigorozna, ali publike koja je došla tu da primi od umetnika ono što oni nude na sceni, ali da da svoju ljudsku toplotu i entuzijazam u toj razmeni. I iskreno nisam očekivao sam malo hladniju publiku, iako su Italijani, ali očekivao sam malo jednu skoro distancu. I posle su mi rekli da, to mogu malo da se pohvalim, da mi smo izlazili, to je bio duo sa Enrico Bronzijem, koji inače veliki čelista i svirao je decenijama u triju di Parma, triju iz Parme. Da smo im izlazili, znači malo sam svirao ja sam, malo on sam, onda zajedno i tako, da smo izlazili nekoliko puta za aplauze i naravno na kraju smo svirali nekoliko biseva i da to kao nije tipično za Cremonu, koji inače malo distancira. Da, tako da u tom trenutku kada se na neki način to sve razloži, ono što je u vama i ono što je u ljudima, postaje jedna celina i postaje zona, rekao bih. Onda smo u zoni. I onda tu nema gore, dole, tu nema greške, tu nema dimenzije. To je samo jedna celina u kojoj postojimo. I to je ono što je po meni idealno na nastupu i zbog čega možda ja i moje kolege se i bavimo ovim čime se bavimo. Je li to onda taj zlatni ton? Je li to onda savršenstvo? Koristim pogrešno reč. Tu, pa znate šta, tu onda između namere, tela, onoga što stavimo u instrument, prostora i percepcije, odnosno onoga što publika dobije, nema nikakve barijere, nema nikakve razlike, nema zadrške. I onda svi osjećamo isto. To je idealno. To je idealno. To se ne dešava baš stalno, na svakom koncertu, u svakoj sekundi, ali je prepoznatljivo da kada se desi, tu zaista onda više idete iznad onoga što, čime se inače bavite svakodnevno. Čak i ako je to umetnost, ali onda se izdižete iznad nečega i vidite šta je moguće. Otišli ste u Italiju, porodično, i to je deo života koji ste proveli u dopisnom školovanju, ako sam dobro shvatila. Da. Jer je onda krenulo ono kada talentovana deca treba da svoj talent pokaže na pravi način, a škola mora da se odradi. To je bio težak period za sve nas. Ipak je trauma prvo, taj prelaz između tog takozvanog perioda čuda od deteta, epiteta opet koji su drugi nadenuli meni, ja nikad sam sebi to, nisam se tako osjećao. Taj prelaz, početak strašnih, turbulentnih događaja na Balkanu, naš odlazak iz Srbije, znači to je bio jedan rez u životu veoma dramatičan i mislim da ono što je meni pomoglo u stvari najviše tu, to je da sam utrostručio vežbanje. Da sam se bacio potpuno i sumanuto posvetio violini i muzici. I krenuli smo na, kažem krenuli, to sam ja i moja familija, jer moj otac je radio sa mnom. Majka svirala klavir, tako da smo krenuli na internacionalna takmičenja tih nekoliko godina, 93. i 94. To je jedna vrsta dekoncentracije u stvari. Da bi se udaljio od svega drugog. I tako je bilo, jer sam vežbao recimo 8 sati dnevno, nekoliko godina. A kad nisam vežbao, onda bih izašao možda sa prijateljima nekim ili trenirao kickboks i to je bio moj život. Igrao sam sa bratom i ništa, nije bilo ništa drugo. Ništa treće što sam radio. Putovanja, koncerti i to dokazivanje na takmičenjima.
E sad, što se tiče, da, ono šta sam tu izgubio ili neš, vizavi mojih vršnjaka, to sad je lako gledati. Tad je to za nas možda bio jedini izbor. Jedini izbor, osjećao sam i jedan podstrek da nekako upotrebim i violinu, jedino što sam znao u stvari, i muziku, i da pokažem da, eto, sa naših prostora može nešto lepo da dođe. I onda sam osjećao još dodatni podstrek da pokažem da ima i ratnika svetlosti, da tako kažem. Ninđe svetlosti. Jer čuvate akcentašno oblepljeno u nalepnicama? To možda negde postoji, Bože sačuvaj. Znači, to kad sam krenuo kao na akademiji, imao sam akantašnu na kojoj su bile nalepnice, ne znam, skejta i videoigara. koja nije imala čak ni ono, znači, da se prebaci preko ramena. Ali ja mislim da to negde postoji, to bi trebalo iskopati iz arhive. Da Nikoli pokaže tada gdje. Ajoj. Ali još uvek držite rekord kao najmlađi akademac Beogradske akademije umetnosti. Pa tako kažu, sad ja stvarno ne znam, jer mislim da je bilo par još njih nakon mene koji su zaista rano diplomirali. 20 godina, zapravo pola svog života, vi ste u Americi, a jednom nogom u Evropi. Da. To kada sam došao tamo, nije mi bila neka ogromna trauma odcepljivanja od familije, nego prosto kao, wow, konačno, sad imao sam 20 godina. Došao tamo, odmah smo se zbližili, to je isto valjda prirodno što se studenti iz određenih zemalja, od određenog dela sveta, da, odjednom prirodno spoje i počeo da se druže. Tako da je to moje društvo bilo šareno na Džulijardu, taj uopšte životni stil. Opet svi su radili, svi su vežbali. Ja sam tu opet uronio u violinu i vežbanje, jer sam smatrao da treba da ne samo da se pokažem i dokažem, jer na neki način Dorothy DeLay, koja me je pozvala tamo, je i već i pokazala jedno poverenje prema meni, ali da opravdam u stvari sve ono što sam i do tada uradio, time što neću stati, što se neću zaustaviti u napredovanju. I tu su mi se mnogi horizonti i tekako otvorili. I lični, ne samo muzički, jer ipak New York zaista od svih velikih gradova na svetu, od svih najvećih metropola, on je najveća po meni. Nema ni jedan drugi grad, ne postoji, koji je toliko dinamičan, koji ima toliko sadržaja, gde ima toliko dobrih ili najboljih stvari. Tako da sam u tome onda bio i živeo i disao taj grad 10 godina. Za taj period života to je bio idealan grad, idealno mesto. Ne bih bio nigde drugde. Nigde drugde. To prosto, to sam osjećao dugo, da sam na pravom mestu, pravom trenutku i da je moj život potpuno idealan tamo. Razumem kako je nastupati na najvećim svetskim scenama, sa najvećim muzičarima. A kako je nastupati u Navajo rezervatu? To je bilo dirljivo, onako duboko jedno dirljivo iskustvo, barem za mene, jer prvo, taj ambijent je jedno bespuće. Oni su, nažalost, Indijanci dobili često najlošiju zemlju, u stvari, ona koja je najmanje dobra za život ili za obrađivanje. I uspeli su čak i tako da se adaptiraju i da žive tamo, ali to nije veselo mesto. To nisu vesela mesta i ona su isto tako ogromna. Ta prostranstva su ogromna. Znam, kada bih putovao recimo sa jednog kraja Amerike na drugi i gledao dole, nakon određenog trenutka počinju ta živopisna geografija, te formacije, kanjoni dole, crvena zemlja. Crvena zemlja. Da, ali to ima svašta. To prosto ne može čovjek da sagleda niti da objasni lako. I deluje da nema žive duše tu. I to prelećete nekoliko sati. I često sam se pitao, da li tu ima iko? Ko tu živi? Kad možda ugledate u sred toga nečega, neku kućicu ili kao neku
neki ljudski habitat, da tako kažem, najčešće to su oni, u stvari, koji možete samo tako iz bezbednosti jednog aviona da vidite i izgleda onako kao jedna druga realnost. I onda, kada sam imao priliku da ih upoznam lično, da čujem o njihove kulturi, koliko oni brinu o svojoj tradiciji, o kulturi, o jeziku, o muzici, o običajima, jer to je ono što ih definiše i to je ono što je, što su pokušali u stvari da im unište, da bi uništili taj identitet njihov, zato oni to toliko čuvaju. Znači, kad sam čuo sve to, tu sam se zapitao, a šta ja u stvari, koliko ja znam o mojoj kulturi, o mojoj istoriji, shvatio sam da ne mogu da pariram ni 5%. I onda sam počeo da razmišljam više o tome šta sam ja, odakle sam ja uopšte. Jer oni su očekivali da ću ja sad da pričam o mojoj kulturi koliko i oni, a to je praktično nemoguće bilo za mene, jer kod njih je ta oralna tradicija, ta usmena tradicija jaka i taj neko ko prenosi tu kulturu, on je rođen za to. Kad premotamo sad napred do tog trenutka nastupa, mnogi su mi rekli, a vidjet ćeš, ne brini, oni su malo rezervisani u početku, ali posle kad se opuste. Mislim, opet ja sam to gledao kao publiku, bilo kakvu publiku, to je jednoj školi gdje sam svirao. I to su došli klinci srednje škole koji su često jedna problematična grupa bez obzira gde. Da. Jer onako, kao, šta sad, to im je još jedan čas, još jedna obaveza. Došli su tu, ali je došlo mnogo njih sa udaljenih mesta na rezervatu koji su vozili 2-2,5 sata, jer to je kao normalno, to su ogromna prostranstva, da bi čuli šta je sad to kao koncert. I to je bilo potresno, zaista, nakon prve kompozicije, dve kompozicije, ja sam tu malo i pričao, uvodio ih u ta dela, objašnjavao, eto, šta ja to radim, kako sam počeo. I tu su krenuli pitanja i na kraju jedan veoma topao, potpuno topao i entuzijastičan, u stvari, prijem svega toga, jer to nije njihova umetnost. Čak ima tu konotaciju da je vezana za belog kolonijalnog čoveka, ali čak i tako su prihvatili to sa duhom s kojim sam ja to njima predstavio, otvorenog srca. Ja bih krenuo od 2010. godine kada je Stefan Milenković nastupao sa Vojvođanskim simfonijskim orkestrom u Novom Sadu, a ja tad kao još uvek student svirao u tom orkestru, a mi smo tek reosnovali Kameratu godinu dana pre toga. I ja sam bio jako neposredan i jako sam verovao od starta u ovaj orkestar i pokazalo se da sam bio u pravu, jako mi je drago, pošto većina članova tadašnjih su i dalje u tom orkestru i jako uspešno sarađujemo sve ove godine. Ja sam toliko verovao u taj orkestar i nije mi bio problem da priđem Stefanu posle nastupa kad su svi bili u redu da uzmu autogram od njega. Kad sam ja došao na red, čak i ljudi iz orkestra i da se slikaju sa njim. I kad je on krenuo mi se potpiše, sam rekao ne, imam ja tvoj autogram iz vremena kad sam bio srednjoškolac, kad sam te slušao još u svom rodnom Kraljevu. Ja sam došao i čekam zbog nečeg drugog. I ja sam tu njemu, iako nisam još uvek imao šta da ponudim kad su honorari u pitanju, ali sam imao da ponudim entuzijazam ljudi sa kojima radim i u to sam bio siguran još u to vreme. I ja sam rekao, ovde postoji jedan, i bio sam malo bezobrazan, pa sam rekao, još bolji orkestar od ovog koji bi rado svirao sa tobom. I neverovatna stvar jeste da sve kreće odatle, da je on imao poverenje jednog mladog čoveka koji u tom momentu bio samo član jednog simfonijskog orkestra. I da mu je to zapravo bio čak i izazov kasnije kad smo mi razgovarali o svemu tome, da je odmah prihvatio, dao mi je svoj e-mail i prvi put kad sam ja poslao mail, on je odmah odgovorio i mi smo već pravili planove kad će taj koncert da se desi. Trebalo je prvo da se desi u oktobru te godine, pa smo onda shvatili, pošto je on rekao, ja nikad nisam svirao na Nomusu, ajmo kao na Nomus. I tako je i bilo. Mi smo onda imali koncert na Nomusu, ali nije bio samo jedan koncert. On, naravno, kad dolazi i kad sprema neki program sa ansamblom, svi su zainteresovani. Tako smo imali koncert na Kolarcu prvo, pa smo imali na Nomusu. Ta saradnja je bila izuzetna i meni je izuzetno značajno da je on prepoznao te naše entuzijazam, da je hteo da pomogne, zato što, znate, mnogi solisti koji već oforme ime su vrlo, vrlo oprezni sa kim pristaju da sviraju. I kad su to mladi, neiskusni ansambli, kad prosto izbegavaju takve stvari, idu na sigurno, ali ne, on je baš želeo da nam da vetar u leđa, da se sve to
da se sve to ostvari i pomogao nam je pre svega tim svojim prisustvom, probama koje su bile fantastične, s njim se uvek mnogo nauči, koncerti su bili sjajni. I znate, kad na samom početku, mi smo reosnovali tad orkestar i tek krećemo, dobijete takav vetar u leđa, to mnogo znači. Vi ste odrastali u porodici gde je muzika bila svakodnevnica, ne obaveza, nego svakodnevnica. I vaše dete odrasta u takvoj porodici. Da li ćete vi kao vaš otac u jednom trenutku, jer prepoznajete kod njega već neke stvari, pokušati da ga usmerite? Zapravo, da mu samo date vetar u leđa da uplovi u taj svet, da mu bude prosto lakše, jer ste tu. Moj otac je već počeo sa njim da radi, iako on ima 17 meseci, ali već je počeo. Znači imao je prvi čas violine sa valjda 13 meseci. To je bilo dosta smešno, ali ta jedna konstanta u stvari je veoma bitna, bez obzira kad je dete počelo. I to je igra, to je za svako dete, pogotovo kad to, mislim, kad je on tek prestao da bude beba, da tako kažem. On pokazuje prosto entuzijazam za tim jednim načinom igre, pa čak i gitara. Moja supruga... Mama, dobro. Da, malo odsvira nešto, on se isto zabavlja s tim, skače po onoj kutiji, sluša, pevuši i tako. I sad, mi ćemo stvoriti uslove da on prosto ima to u svom životu, kao što sam ja imao, ali bez neke tendencije, bez namere da ga usmeravamo u bilo bez kom... Bez obaveze. Bez obaveze, da. Jer u suštini vi ne možete forsirati obavezu na tako malo dete. To može samo da dođe od deteta i da vi tu učestvujete i da mu vraćate taj interes, ali ne možete forsirati ništa. Ja jedva mogu da ga stavim da spava, kako mogu da ga nateram da svira violinu. Ma da, da. Koliko i noća su ono. Uglavnom, zato mislim da on će imati to sve u svom okruženju, a više na nama i na nekoj disciplini da ako vidimo da pokazuje interes i tendenciju da se češće igra sa violinom ili možda sa gitarom ili čak sa klavirom, da onda to pratimo. Da mu bude jednostavno lakše u tom smislu. Da, pratimo, da. I sad, da li će on biti profesionalni muzičar ili ne, jednog dana stvarno nije ni bitno. Plakao je kad je čuo zvuke violine dok je bio mali. Sad je to prihvatio. Užas, da. Kako je to razočaranje bilo za vas, mogu misliti. Pa šta da vam kažem, da. To je bilo ironično meni, ako malo smešno i tužno, da moje sopstveno dete ne može da podnese zvuk violine do nekog šestog meseca. Već sam digao ruke, mislio sam to prosto. Dok, ako mu pustite neki rock, pop, tehno, bilo šta drugo, samo da nisu... Da nije klasični ansambl, ne daj Bože, gudači. Toga najviše nerviram. Ali sve drugo kao okej. I onda je nešto kliknulo, valjda te frekvencije su prestale da mu smetaju. I eto, sad voli ono. Čim čuje violinu, bez obzira gde je u stanu, on mora, mora da dođe u sobu i kao gudalo ono malo nešto. Divno. Vaš brat Filip, za koga kažu? Raspitala sam se da je apsolutni sluhista i nije hteo da krene. On je u Italiji. Da, on je video moj primer i odmah je zaključio da to nije za njega, da je to preteško. Ne, predisciplinovano možda. Pa i to sve zajedno. Jednostavno je da je to jedan životni stil i previše truda, previše odricanja i shvatio da nije to za normalne ljude. A opet on je multitalentovan. Ne samo što je apsolutni sluhista, nego to je... On je završio likovnu akademiju, otišao je posle u grafiku, radi sad multimedijalne postavke u muzejima. To je neko ko je čuo svaku pesmu, svake grupe koje ikad postojale, recimo. On je išao kataloški, onako. Prolazio kroz to, onda čuo maltene svako delo klasične muzike. Dođe u period kad bi samo slušao klasiku i to ne sva dela, nego isto delo u raznim izvođenjima. Više od mene. Nekad mi dođe i kaže, da li ti znaš od 1954. taj snimak, kao, ne znam, neke Šostakovićeve simfonije. Tako da, on je u tom smislu zaista iznad mene mnogo. Teško je održati, iako su bratski i porodični odnosi. Da li ste vas dvojica ostali bliski? Na koji način negujete svoju bliskost? Pa jesmo. Hvala Bogu, tu je telefon ili neki video chat, a često kroz igrice. Kroz igrice? Kroz igrice. Još uvek?
Pa do nedavno, da, jer to je super za mene kada blejim onako na turnejama i između koncerata i u hotelu sam sam, dosađujem se često. Nisam čak, zavisi gde, ali nisam nekada ni u nekom gradu, nego sam između negde i samo sam u putu. I onda sednemo, igramo nešto zajedno, čujemo se, pričamo, komentarišemo i to nam je super. Da, to je bekstvo od realnosti, da tako kažem, ali i jedno zbližavanje, nastavak našeg detinjstva u stvari. Jer još uvijek imate porodičnu kuću na Zlatiboru, ako se ne varam? Na Divčibarama. Na Divčibarama? Da. Još lepše. Imate? Da. I dalje tamo. Jeste. Evo sad smo bili nedavno, baš pre mjesec dana i došao i on i sa njegovim sinom, tako da smo bili svi zajedno. I... Nastavljate? Pa lepo, jeste. Za Divčibare me vezuju mnoge uspomene. To je, to je jedna blaga planina, ona nije ekstremna ni u kom smislu. Ali baš zbog toga je i volim. Moram da pitam, kada će biti 1000. skok padobranom? Pa čim počnem malo češće da skačem. Evo, pre par nedelja sam obnovio skakanje, dozvolu, padobran je prepakovan, ta rezerva koja mora po zakonu da se prepakuje svaki 6 mjeseci. Tako da sam sad, vratio sam se u to, mada je vreme sad loše, ali čim se stabilizujemo ovde, ako ne pre onda na proleće, krenut ću ponovo sa malo češćim skakanjem i onda ti skokovi idu dosta brzo, u stvari, ti brojevi. Do tada ćemo vam stratiti na Keju jer vaša žena trči Stefan Milenković. Pa ja sad više, pre ćete mene vidjeti nego nju jer ona još se brine. Da, tako da mali je sad krenuo u vrtić, u stvari u jaslice, tako da to polako otvara neko vreme koje do sad nismo imali jer uvek smo ili ja ili ona uz njega, a sad polako može i ona da se vrati svojim aktivnostima. Trčanje, skakanje padobranjem, joga, tango. Jesam nešto preskočila? Možda druženje sa prijateljima u Novom Sadu. Imate li za to vremena? Imam i sve više. I sad deluje možda nespontano, ali to sad sve više i više planiram. Zaista ostavljam vremena za to. Inače, veoma lako... postanem prezauzet i onda odjednom proleti nekoliko nedelje ili čak nekoliko meseci i shvatim da nisam nikoga stigao da vidim. Ali polako. To sad negujem više. I od ideje ranča u Americi, da li se možda rađa nova ideja ranča, pardon, salaša u Vojvodini, na primjer? Ko zna. Prvo sad da se u ovom stanu smestimo, još ima brdo neraspakovanih kutija i... Tako da tek treba tu, to sad kažem, kad je on krenuo u vrtić, mnogo je lakše da prosto imamo vremena da raščistimo stan, da počnemo da živimo, a... Da se skućite. Lako ćemo za salaš, ako treba jednog dana, da se skućimo. Kad se prvo skućite. Da. Onda morate neke stvari u Novom Sadu naučiti odmah da vam kažem. Naprimjer, moram da vas pitam kao na Voćanjanka, da li znate značenje reči gornjak? Šta je gornjak? Ne znam. Sad ću vas naučiti. To je Texas jakna. Jedino se Texas jakna, Texas jacket, u Novom Sadu zove gornjak iz nekih neobjašnjivih razloga. Slobodno to može da prezete. Ok, pa ne, zato što je ne nosim. Vjerojatno bi mi neko rekao da sam je nosio, vjerojatno bi ukazao. Nisam nosio Texas jaknu, mislim, 30. Ali imamo mi i neke običaje, to ste u Italiji vjerojatno navikli kao Italijani kada sednu po porodičnom jedu, pa prima pjato, sekanda pjato. Kod nas na toj nedeljom kako ide supa domaća, pa supa sosa mesa, jel? To je prvi deo, pa i tako dalje. Ne znam da li ste imali prilike da degustirate takvu vrste hrane kod nas i da li ćete se uopšte navići na ovaj naš vojvođanski meni. Kako da ne, kažem, na dobre stvari se lako naviknemo i brzo. A ovde je hrana fenomenalna i u izobilju, sigurno. Ali meni se dopada baš to što je vezano i za jednu tradiciju, odnosno to vreme provedeno sa našim najbližim, u stvari. I to je vredno. To se tako lako izgubi. Zaista lako se izgubi i mislimo da nije toliko bitno jer smo stalno tu nekako. Ali ja bih voleo da mi kao familije imamo to, da negujemo to. I ako to postoji u našem okruženju kao jedan važan deo tradicije, kao što recimo u Italiji to je skoro religiozno, da se nedeljom okuplja familija, da su tu svi bake, deke. Ako možemo to da reprodukujemo u našoj najužoj familiji, to je onda ogromna stvar, ogroman bonus.
onda je zapravo ovo pravi trenutak zašto ste ovde. Iako se radujemo zbog toga. Ja verujem da ćemo uspjeti da vas ubedimo. Ne samo zbog tradicije, prijatelja, porodice, menija, dobre hrane, nego i zbog nekih stvari koje će vas početi na svet. Naprimer, provereno znam da je to sladoled. Joj! Koji sam malo otopio. Kako ste, odakle? Pa sa mesta. Boga ovaj, mi, da. Čekajte samo da, ovaj, sa mesta. Pa. Eto. Curi, probajte. Curi. Ima kornetić, jel? Ova sala, nismo još počeli s koncertima, već prljam. Ali jer mogu dobiti samo salvetu, molim vas. Pistakio. Ali je pistači. Da, da. Znate ko nam je ovo otkrio? Ne znam. Pa Marko Miletić. Mm. Kaže naravno. Marko da, kaže Marko da vi sladoled ovaj, isključivo pistači sladoled, ja sam našao na Instagram profilu, jedete u ovoj novosadskoj posle stičanice. Da, samo nam treba. Jeličine italijanske, jao jako curi, treba će nam salveta, evo sad će stići. Odličan je, neću sad da pominjem koje je ovo mesto, ali mislim da znam. Puno su vas pozdravili i uživamo. Naći ćemo se tamo na sladoledu na otopljenom. Mm. Dugo je trajao razgovor, izvinjavamo se. Ništa, ovo je doručak šampiona. Thank you.